Haljine kao u butiku, samo što ne morate da ih platite. To je moguće zahvaljujući novinarkama Ani i Vesni, ali i devojkama koje su rade da poklone svoju garderobu. Buduće maturantkinje od svečane haljine deli samo jedan klik. Slike haljina su na Facebook strani, u albumu, dakle mi ni jednu haljinu nemamo kod kuće i ono što je najvažnije jeste da se devojke na taj način dogovaraju i da to bude prosto transparentno, da niko ne pomisli da smo mi te haljine, ne znam, preprodale ili šta već. Iz tog razloga smo uslovile maturantkinje da nam pošalju neki dokument, odnosno neki dokaz da su zaista maturantkinje, da opet to ne bi otišlo u pogrešne ruke, jer ovo je jedna humana akcija. Zbog spremnosti da poklone onima koje ni ne poznaju, devojke su nazvane dobrim vilama. Iz dana u dan sve je više vila, ali i haljina. Mi smo jako zadovoljne jer nam se javljaju i devojčice od 16-17 godina, dakle one koji su prošle tek svoju malu maturu, a javljaju se i gospođice, čak i gospođe od 25 i više, koje prosto imaju svoje haljine i koje čuvaju. To nisu možda njihove maturske haljine, ali to su njihove haljine koje su se nosile jednom na nekom veselju možda, tako da one kada nam pišu, oni nas i pitaju kao, jel možemo mi da poklonimo haljinu, mi samo zamolimo da nam pošalju sliku, da vidimo u kakvom je stanju. Uprkos velikom izboru haljina, zainteresovanih maturantkinja nema mnogo. Ja zaista i ovim putem želim da apelujem da se uopšte ne stide, nema razloga. Devojke, to je haljina koja se nosi jednu noć. Za taj novac koji biste dali za tu haljinu možete da dodate za školarinu, pomognete roditeljima. Možete da odete na neki lep vikend, uplatite neko lepo putovanje. Uostalom, možete kupiti dobre cipele. Mislim, ako ništa drugo, jer nije haljina jedino što vam treba za matursko veče. Tu je, znamo, devojke, žene, kako to ide. Tu su i cipele, tu je nakit, tu je šminka, tu je frizura. Dakle, to uopšte nije jeftino. A uostalom, matura je ispit zrelosti, je li tako? I to nek posmatraju samo kao da, ne znam, idu na prvi sastanak i pozajmile su haljinu od drugarice. Ovo je prvi sastanak sa zrelošću. I ja mislim da bi zaista trebalo da pokažu da su spremne za taj prvi sastanak. Do sada je podeljeno 50 haljina, ali i sklopljeno nekoliko prijateljstava. Stigli su prvi odgovori, kako od devojaka koji su dale haljinu, tako i od onih koji su uzeli. To su neke emocije, ja to vama ne mogu da opiše. Kada jedna samohrana majka, bliznakinja, nama napiše hvala vam, ja radim za 20.000, ovo mi mnogo znači. Evo ja dok vam govorim, ja se ježim. Osim zavidne kolekcije haljina, počele su da pristižu i cipele, ali i torbice. Ukoliko i vi imate komad garderobe za koji mislite da bi nekome dobro stajao, posjetite Facebook stranicu Dobre vile i maturske haljine. Možda baš vaša haljina umjesto da čami u ormaru, ponovo zablista na nekoj maturantkinji.